Valjda su se nekako kockice sklopile za ovo palilusko veče i ovaj dan gradske slave. Sa tim kuburimo pa gotovo svake druge, ako ne, ono zaređa se ponekad i nekoliko godina za redom. Dakle, danas bez kiše. Bato Vučkoviću, predsjedniče opštine Palilula, dobro jutro. Dobro jutro. Je li proverena vremenska prognoza? Pa ja se nadam da posle toliko ovakvog iščekivanja i sve ove neizvestnosti počeju zbog situacije sa COVID-om, mislim da će nas i Bog pogledati i da ćemo imati lepo vreme večeras na Palilu. Sve se nekako po tom pitanju sklopilo. Dakle, prva situacija je nikad povoljnija epidemiološka situacija iz dana u dan. Dakle, odlična priča. Niška je, ne znam, evo šta kažu, u Nišu bilo 5-6 ljudi, šestoro njih u minulo 24 sata novozaraženih. Dakle, gotovo idealna epidemiološka situacija, najbolja od, ne znam, pre godinu dana. Druga stvar, danas kažu 23 stepena Celzijusovih tokom dana, maksimalna dnevna temperatura, reklo bi se idealne vremenske prilike, bez vetra, što je jako bitno. Tako je, prethodnih godinu i po dana smo imali zaista ovakvu situaciju zbog COVID-a, veoma je tako ozbiljna situacija bila. Sada nailazimo na neki relaksirajući period i ja se nadam, evo, nazvaćemo i ovo naše palilulsko veče jednom pozitivnom COVID-žurkom. Tako da očekujemo osim lepog vremena i lepo raspoloženje na Paliluli popodne, odnosno večeras. Večeras, od 18 sati, igraćemo klikere. Prvo svetsko prvenstvo u klikerima, kliker open. Ja sam oduševljen i mnogo mi je stalo nekako, aj sad kajem izbog kraja da smo igrali klikere, da to nastavim i ove godine. Dakle, ideja baš za to? Želja nam je bila da vratimo taj neku socijalnu nit kod dece. Dosta je više tih video igrica, mislim dosta je. Treba normalno igrati i to, ali mislim da vratiti se tim nekim tradicionalnim vrednostima koje su imali i taj socijalni karakter su usađivali kod dece kad pobedite, kad izgubite, da se ne ljutite. To je vrlo bitno. Ja mislim da je mnogo bitnije, Bato, naučiti da gubiš. Tako je. Taj lični kontakt je veoma bitan. Sećate se kada ovo pa ukrade onaj jedan pedalj, jel da? Mislim da to deci treba vratiti. To je, evo, ova je slika našeg novog klikerišta, prvo klikerišta u Srbiji. Ako nemamo para za, ne znam, nija neke impozantne sportske objekte, mislim da imamo ovako za malo. To je dobra volja samo i mislim da će biti pozitivne energije, pogotovo što ima interesovanje i starijih. Danas dobijamo propozicije takmičenja. Profesor dr. Bane Blagojević je napravio propozicije takmičenja. Imamo u dve grupe kako se igra. Igra se na rupu i na keke. Tako da i normalno vidjet ćemo ko će biti pobednik. Vrlo zanimljivo. Kako rekao smo juče na radnom sastanku, ukoliko nema ekipa interesenata, svi znamo, mi sredoveče da igramo klikere. Igraćemo mi, tako. Svi ćemo, Bato, čarape, rukavice, klikere ste obezbedili, troperce, jedobojice. Imamo, tako je. Svih vrsta, Kinezi, sve to smislili ponovo. Sjajno. Mnogo je lepa priča i ono, bilo bi mi merak da večeras prijavljivanje do početka turnira u 6 sati traje, ali tako? Tako je. Može, slobodno, i bit će vremena za svakog. Jako je lepo, obezbeđeni su i pehari, je li tako? Tako je, bit će pehar za pobednike i zanimljive nagrade koje naše komši iz Niške pivare će dati, verovatno, tako da će biti veoma interesant. Palilulsko veče bez pivare. Tako je, samo naše Niško. Odgovorna, društveno odgovorna kompanija. Večeras samo naše Niško. Naše Niško i želimo da bude ovo veče u znaku Niša, u znaku naših legendi, niških legendi koje su nas napustile. Želimo da bude ovo veče humanosti. Upravo i ovaj šal koji nosim sada i dresove koje je potpisao Pixi. Želimo da pokažemo tu neku našu i dobru volju, da smo humani. Tako da licitacija koja je, odnosno aukcija dresova i šalova se nastavlja. To će biti i večeras. Očekujemo i zanimljive goste. Startovali smo od 10.000 dinara, je li tako? Tako je, da. E, ovo je Pixi kako potpisuje. Dakle, zlata vredan dres i taj dres možemo znači. Ja se nadam da će nas ovi potpisi odvesti i do Katara, da će tek oni dobiti i još svoju vrednost. Ali najveća vrednost, čini mi se, je upravo ova humana priča i evo ova prva aukcija je posveđena našem Lazaru i želimo mu oporavak. Lazaru Ristiću, dečaku, sportisti,
jednostavno, eto. Borba ponovo za prvi korak ostaje nepokretan i... Tako je, tako je. Upravo, jedna nesrećna situacija. Zahvaljujem i lokalnoj Niškoj fondaciji na ovoj sjajnoj ideji koju smo zajedno realizovali, zajedno sa njima, i mnogim drugim udruženjima koje će se priključiti. To će već razbiti. Pixi je ostavio poruku, Bato. Ajde, onako, malo požurujem, jer samo o klikeri bismo mogli celo gostovanje. Da, i o značaju važnosti i težini tog igranja, o tapkanju takođe, sličica, prošlo tu priču. Pa imali smo, da, i tapkanje. To sledeće onda godine. Sledeće godine ćemo imati možda verovatno onaj fudbal iz Sokaka. Igra fudbala na ciglicama, znate, ono, da, na ulici, dva kamena, tri na tri, dva kamena su stativa, tri na tri. Male golići, jedan meta, jedan raskorak je. Krećemo, želja nam je da vratimo sve one tradicionalne lepe stvari koje su se dešavale. I, nažalost, koje mi deci nismo preneli možda dovoljno. Pa možda i vreme učinilo sve. I vreme, tako je. Isteralo nas iz takta ratovi, raspad Jugoslavije nas je poremetio sigurno, načest. To je... Ne, i normalno, tehnološki razvoj ide i to je pa sad razumno. Da ne kukao mnogo na omladinu, ja sam jučer o tome pričao. Sigurno. A to igrali smo mi klikere i tapkali sličice, ali volili smo i do fliperane, kasnije i pakven da igramo kako u videotekama. Da ne, znači, da. Vuklo nas je. Yes. Pixi ostavio poruku, je tako? Yes. I ne znam da li si video, a pretpostavljam da jesi najgledaniji ovaj klip i najgledani video je Pixijev iz Palilule. Čudo! Pa jeste, jeste. Ja sam se iznenadio kada sam video taj podatak da je preko pola miliona pregleda bilo na društvenim mrežama, da su svi mediji to preneli, ali mislim da je ta ideja ima podršku većine, sigurno. Mi veće legende, sportske legende od Pixija zaista nemamo. Tačno, žive. To je naš neki ambasador i ja sam veoma ponosan što je taj dečko ponikao, taj momak, taj čovek, ta ljudina koja je potekla upravo iz Palilule. Ajde vidimo Pixija u poruku i pozdrav. Može? Može, naravno. Sportisti humani pokazao je nekadašnji fudbalski as, sada selektor fudbalske reprezentacije Srbije, Dragan Stojković Pixi. On je prilikom posete svom rodnom Nišu u opštini Palilula potpisao 10 dresova koji će se naći na aukciji za prikupljanje novca za lečenje bolesne dece. A grad Niš i opština Palilula mu zahvaljuju. Udruženje za očuvanje tradicije i ulepšavanje Palilule Sokak predlaže da stadion na Čajiru ponese njegovo ime. Uvek se osjećam jako, jako emotivno kad god dođem u svoj grad, u grad u kome sam rođen. I to je jedan poseban osjećaj koji ne može da se opiše. Tako i danas. Ali emocije su me malo jače pogodile posle izlaganja njegovog po pitanju jednog parčeta zemlje koji meni mnogo znači, a to je Čajir, to je taj stadion magični za mene. Taj stadion koji me napravio zaista čovekom. U Nišu smo na sreću imali dva cara. Cara Konstantina koji je od koga je krenulo hrišćanstvo i drugog fudbalskog cara, našeg Pixija, i moje zadovoljstvo kao predsjednik opštine je neopisivo. Aktuelna dešavanja u Fudbalskom savezu Srbije i objavljenoj listi igrača još ne želi da komentariše. Mislim da će u ponedljak biti, kako se kaže, na konferencija link, pa ćemo u ponedljak da prokomentarišemo sve i odgovorit ću na sva pitanja. Dragan Stojković rođen je u Pasi Poljani u Nišu, a svoje prve korake napravio je u Niškom Radničkom, odakle je 1986. godine prešao u Crvenu zvezdu. Dragi moji Palilulci, želim da vam čestitam od srca veliki jubilej, a to je 30 godina proslave Palilulske večeri. I želim da ova tradicija traje još narednih 100 godina. Puno sreće i puno uspeha u daljem radu, to vam želi vaš Pixi. Ao, legendo, Pixi, ovo je poenta, na kraju smo poentirali sa porukom, ono je bilo sećanje na poruku. Nažalost, Pixi kreće danas za Japan sa našom selekcijom i sa našim Nišlijama, sa Andrijom Živkovićem, Radonjićem i celom ekipom Ilićem. Tako da mislim da se polako vraća taj
taj sportski duh Niša preuzima nešto, je sportski duh Juga i ja sam veoma ponosan što će ponovo biti kec u Nišu. I evo još jedan poziv svim zainteresovani da ove šalove sa potpisom Pixija budu njihovi. E, dobro. Što se same Paliluske večeri tiče, dakle, bit će šareno. Sve se to dešava u ulici Stanoja Bunuševca, na platovu ispred NKC-a, je li tako, Bato? Tako je. Šta i kako očekujemo? Kažemo šareno, svašta nešto. Pa bit će zanimljivo jedno večer. Znate, imali smo tu malu dilemu, da li kretati na neku masovnu priču, a mislim da još uvek vreme nije. Biće tu Fijakera koji će, znači, ovaj konjički klub Nonius sprema jedno veoma lepo iznenađenje sa okićenim Fijakerom koji će voziti zainteresovane, jel tako, paliluskim sokacima. Zatim takmičenje u spremanju riblje čorbe, tu će naši ugostiteljski radnici na čelu sa Mančicom i Kokanom, Amerikancem, raditi te svoje čarolije kulinarske i gastronomske. Zatim bit će tu normalno muzički program izvanredan sa Dekijem La Campanelom, sa Varošanima, sa Galetom Kerberom, Grošom, tako je. Kramerom. Tako je, Neša Saita i Crne Mambe su neizostavni. Kramer, da, bit će tu zanimljivih priča malo. Folklora Braševića, Mozaik, tako je, onda Deči hor će uzeti učešće, imat ćemo Rike i Ivanu i njihov program sa Zanom Zamfirovićem. Biće tu i Petko Nišavac, bit će tu i naše male Ane Ilić, dobitnice jednog prestižnog priznanja, osobe koja ovako svoju borbu životnu vodi na jedan samo njoj svojstven način i promocija njene knjige. Mislim, bit će zanimljivo. Imat ćemo zanimljive goste iz Bugarske, iz Makedonije, naše bratske opštine, aerodrom bit će gosti. Biće nam tu prijatelji iz Bijeljine, jer imamo još jedan korak zbližavanja sa tim ljudima. Zatim bit će tu i švedski ambasador, prvi put u Paliluli, dolazak jedne njegove ekscelencije, gospodina Lundena. Također u okviru Paliluske večeri znate da imamo i prvi šahovski turnir čije zatvaranje je sutra i upravo će švedski ambasador zatvoriti Palilu Open šahovski turnir 2021. godina. Prema tome, sadržajno jedno večer, ja očekujem velikih broj gostiju, normalno podrška grada je tu izvanredna, bit će tu večeras i naše gradonačelnice, bit će naše vladike. Tako da mislim jedno lepo veče i razlog da naši sugrađani prošetaju večeras Paliluskim sokakom i jedno malo, da tako kažem, ne bih rekao opravdanje zašto se to radi na ovom prostoru. Vi znate da je ranijih godina ovo je rađeno sve u Episkopskoj ulici od Paliluske rampe do Svetonikolske crkve. Ta ulica je bila zatvorena, pa u jednom trenutku i ulica Vojvode Gojka. Međutim, malo iz bezbedonosnih razloga i šaljemo jednu poruku, ne želimo dešavanja pored pruge. Imamo sjajan prostor pored Niškog kulturnog centra i mislim da taj prostor i iz bezbedonosnih razloga, iz, da tako kažem, funkcionalnih je daleko povoljniji nego da se to radi u Episkopskoj ulici. Za binu, Bato, znamo treba, koliko košta ta oprema bina, a ovdje imamo, gotove dve pozornice. Vodili smo to računa, imat ćemo dve pozornice, jednu manju, jednu veću, i tako da mislim da je ceo taj prostor veoma, veoma pogodan za to. Podsjetit ću samo da je ovo... Mislim da bi trebalo malo da apelujemo na ljude, ne parkiraju vozila. Tako, evo jedan apel da se sklone. Oni su obavešteni. Danas u 14 časova se zatvara ulica Stanoje Bunuševca od Božidarčeve do Mokranjčeve, odnosno početak Episkopske do Svetonikolske crkve. Biće zatvorena. Jedan apel našim sugrađanima. I podsjetit ću malo na neku prošlost, znate. Pre 30 godina je ovo Paliluško veče osmislio Živojin Isaković Okalija. Zajedno sa Nikolom Jovanovićem. Tako je, Nikola Jovanović, Boža Mijalković i ta ekipa Palilulaca. Ljubiša je bio u toj priči. Tako je, tako je. Onda Rista. I bilo je tu dosta zaista... Udruženje Stari Niš. Stari Niš, tako je. I evo, mi nastavljamo tu tradiciju na takav jedan način. Želimo malo da promenimo nešto. Možda sada i zbog COVID-a smo primorani da polako vraćamo se u neku normalu. Ali želimo i da to veče dobije to neko niško obeležje. Posvećeno je
bardovima Niša i niške kulture i muzičke scene, počeo od Mlađe Dedeljkovića, Marete Radisavljevića, Deska Stanovića, Timošenka Milosavljevića, Safe, Mike Tambure i svih onih ljudi Šabana Bajramovića, tako je. Svih onih ljudi koji su dali nemerljiv doprinos razvoju našeg Niša, da naš Niš bude, evo, to je... Nebeska kafana. Tako je, nebeska kafana sa Robijem, Mišom, Doderom. Minjom, Doderom, tako je, Acom Blatnikom, Čokoljom, Safom. Facom, tako je. Facom jeste, tako. Tako da, Aca Blatnik, da... Kafana je otvorena, što se kaže, juče je bilo reči zašto nema nekih ljudi tu koji su... Da, pa naravno, to je, vidite, napravo, smo, to, bit će još, tako, bit će još na toj fotografiji. Tako, mi smo ovo pokušali na neki način, eto, da zahvalimo. Koji su... Vidite, ovdje imamo i našeg doktora Laze i Dodera i, mislim, nažalost, zlo vreme nas je razdvojilo od mnogih dragih ljudi, među kojima su... Ovo je samo jedan deo, koji je nestao. Dakle, bit će i ostali. Tako da ja želim da se zahvalim i da se izvinim svima onima kojih na ovoj fotografiji nema, ali to sećanje naše na njih, mislim da treba da pokrije svu našu tu želju da ne zaboravimo ono što je nekada bilo dobro. A ovi ljudi su ostavili dubok trag i čuvena Robija pesma i Čokalina, Kude je taj Niš i Fatiše Koloniške devojke i tako dalje i tako dalje. Kažem da večeras će biti interesantno, ja očekujem da nam se pridruži i Kisi sa njegovom Julkom Palilulkom i tako dalje. Znači, bit će interesantna Zoran jedna Đorđević, priča. Kisi, tako je, bit će, Bato, ti si baš imao volju, mi smo u kontaktu, ajde kažem, delom ja, učestvujem u toj priči, u organizaciji, svih ovih godina, iskreno rečeno, a posljednjih desetak godina svakako da. I drago mi je, ono, svaki dan smisliš nešto novo. A kliker, a fudbalska utakmica, petog je fudbalska utakmica, tako je, tako sa Bijeljinom na Caru Konstantinu. Pa šta misliš da pa imaš i broj telefona, pa jel mogu ovi, pa jel mogu oni? Izgleda, mnogo ti je stalo da to bude baš onako... Pa znaš kako, Žiko, mislim da imamo stvarno... Svi zajedno, mislim da možemo mnogo toga da učinimo. Večeras ćemo, eto, sad se vraćam na jednu drugu temu, da ne zaboravim. Evo, javni poziv u udruženju Južna Morjeva iz Lalinac, u udruženju iz Gabrovca, u udruženju iz Rudničke ulice, u udruženju Cvetno srce, u udruženju Delijski vis. Da večeras budu sa nama, čeka njih neko prijatno iznenađenje, kao i neke pojedince koji su zaista zaslužni za to. Zašto se nadovezujem na ovu vašu priču? Svako od nas ima neku dobru ideju. Ukoliko je mi javno iznesemo da to bude ideja, dajte, evo, mi smo krenuli sada, udruženje Sokak je iznalo ideju da stadion dobije naziv po Pixiju. Nekima se sviđa, nekima se ne sviđa. Ali dajte da vidimo to zašto. To ide tako u Nišu. Molim, ali u redu, ja pošto... Vidi, ja poštujem i ono suprotno mišljenje, razumete, ali dajte da argumentovano pričamo o tome. Zašto svaka neka nova ideja može da bude dobra, jel da? Znači, mi da vidimo, probat ćemo sada sa klikerima, sljedeće godine bit će fudbala, jel tako? Probat ćemo danas isto na video BIM-u, bit će film o Čokali. Krećemo ove godine sa filmom o Čokali od 6 sati, igraju se klikeri i Žika Čokalija će nas podsjećati na neko staro vreme. Vidjet ćemo da će imati vremena i za film o Desku, da bude u istom tom terminu, na drugom ekranu, ili ćemo verovatno onda film o Desku raditi naredno. Dobro je, to je realno. Dobro je da se nešto dešava na tom ekranu, a ja ne verujem da će ljudi stanu i da gledaju film pola sata ili to. Ali dobro, neko dešavanje da postoji na ekranu. Pa vidite, evo sada se na Pavlovskoj rampi, na Pavlovskoj pijaci, na onom led ekranu, ovih tri dana se vrti film o Čokali i o Desku. Pa zastanu ljudi, pa pogledaju malo. Pa dovoljno je vizuelno da mi vratimo sliku na te naše ljude kojih nije. Bato, znam da te čeka puno posla. Da, danas ono što kažeš, danas i naredne 3-4 dana, onda idem na zaslužen odmor od 2 dana. Tako. Mislim da je to ono hiperaktivan od jutra do mraka. Pa izgurat ćemo to, eto, kažemo, nekako i Gospod Bog uredi to da i nema epidemiološkog rizika s jedne strane, s druge strane da imamo idealnu temperaturu. Ne valja ni kada je mnogo vruće, 30 stepene. Imali smo prošle nedelje 2-3 dane, to zna da bude mučno. Dakle, imamo idealnih 22, 3, 4, 5, večeras će da bude tu 14, 15, znači fino,
košulja, jaknica. Tako je. I ja se nadam da će to ovaj Gale Kerber, Bata Zlatković sa njegovom čuvenom pesmom Abe Dabe, Riki sa njegovim Abe Nišlije da nas vrati u onu palilusku čaroliju koja je nekada krasila ovaj naš kraj. E pa lepo. E sad palilovska čarolija. Da zaključimo ovaj razgovor sa jednom palilovskom čarolijom. Desko Stanović, imenu lepu pesmu. Spot je star, nije baš kvalitet videa dobar, ali ne mari, ima tu emociju. Obišao sam sve kafane. I njegova ona kafana kod svi, čuvena njegova predstava. Ja se kafana nadam da kod svi. Kafana kod svi, snimljena sa adresom fudbalskog kluba Palilulac. Hvala ti, Beto. Hvala. Pa se vidimo, Bože Hvala. Zdravlje, večeras na Palilulac. Također to se odnosi na vas, dragi prijatelji koji nas gledate. Biće zanimljivo i lepo. A sada, Desko, i obišao sam sve kafane.